Ne otimaj se. Ne kiseli lice. Diši duboko i dobro se smrzni. Eto i Dunav se ponekad smrzne, ali teče ispod ledene površine i ne čeka sunce. Znam, hladno je, ali usudi se da se smrzneš. Neka je došla zima i neka je sve stalo i usporilo. I neka imaš osjećaj da ti je duša skučena, da si zarobljen. I žali za suncem i utopli se. Ali nemoj da izbegavaš hladnoću po svaku cenu. Smrzni se. Onako dobro se smrzni. To će ti pomoći da očvrsneš. A proleće dolazi brzo, a onda i leto i mnogo toplih i sunčanih dana. Da li ćeš ih i tada ceniti onoliko koliko se sada za njima čezneš? Ili ćeš sa prvim toplim danima zaboraviti kako si se smrzao?